Draga braćo Srbi i Srpkinje, dragi narode Srbije i Šumadije, čestitam vam slavu svetog gromovnika Ilije. I meni je veliko zadovoljstvo i čast što mi je pružena prilike da nešto kažem danas o nama, o časopisu, o udruženju. Međutim, plašim se da u ovom trenutku nisam u najboljoj kondiciji da vam izložim sve ono što hoću. A naravno, kaže jedna izreka, ako hoćeš da budeš dosadan, reci sve ono što znaš. A ja neću da budem dosadan, ali sam imao neke stresove i porodične i druge, pa nisam u punoj formi. Zato se izvinjavam unapred. Međutim, veliko mi je zadovoljstvo što sam ovde. Ovde sam bio još jednom u jednom tužnom povodu. Neću da sad o tome govorim, nije vreme, ali bih hteo da kažem da najzaslužniji čovjek u ovoj okolini, u Kragujevcu, to je profesor doktor Dragan Marković. Imam isto tako čast i zadovoljstvo da kažem da je on potpredsjednik našeg pokreta i da ga mi zovemo Spidi Gonzales, Brzi Gonzales. On svuda stigne i sve uradi. Da se vratim na ovu temu. Kao što ste čuli, mi smo objavili ovaj časopis. Izašao i prvi i drugi broj, ne treba poceniti ovaj drugi broj, on je iste vrednosti kao i prvi. I šta je ideja, koja je osnovna ideja u ovom časopisu? Reč je o beloj kugi. Ja sam predsjednik udruženja Opstanak za borbu protiv bele kuge. Mi smo osnovani 17. januara 2003. 17. januara 2003. godine na Pravnom fakultetu u Beogradu. I kao što reče profesor Bataveljić, prošli smo kroz pravi pad. To je nešto neverovatno, neshvatljivo koliko ovaj srpski narod, ne narod, nego lideri, boluju od samoubilačkog kompleksa. Njima nisu potrebna sada deca. Oni tvrde da ćemo imati decu kad budemo bogati, a mi ćemo biti bogati kad nas ne budu. Kad ovde budu drugi narodi koji će nas preplaviti kao miše. I zbog toga ja smatram da je naša biblijska misija, biblijski zadatak, da pokušamo da spasemo ovaj narod u poslednjem trenutku. Mi smo poslednja generacija koja može nešto učiniti. Posle nas je potom. Zato sam ja Srbiju uporedio sa Nojevom vladom, ili Nojevim kovčegom. Ona je bušna na 100 mesta. Voda prodire. I svi smo zaduženi da zapušimo svaku ruku, što je nemoguće. I mi tonemo kao narod. Mesto da preduzmemo radikalne mere da sprečimo, da iskočimo iz te barke i da sagradimo neku drugu barku koja će nas izvesti iz ovoga. Prostite ovde nekako. Kada je reč o beloj kugi, postoje 3 grupe pitanja. Prvo je kakve danas stanje. Drugo, zašto smo došli do toga stanja i treće, šta treba reći. Ovo treće je najbolje. Ali samo da vam kažem, mesto 100 razloga, da vam navedem jedan istorijski razlog zašto i kako smo došli do ovog osipanja srpskog naroda. Srbi su bili narod matica na Balkanu, za većinu balkanskih naroda. Mi smo bili daleko najveći narod. Nikodem Milaš, pravoslavni sveštenik, još početkom u 18. i 19. veku vršio istraživanja koliko ima Srba. Cela Dalmacija, sva ostrva,
Bosna i Hercegovina, cela Hrvatska. Hrvata je bilo posle utvrđeno 801.000 prema Šafariku, a Srba 5.380.000. Početkom 19. veka Srba je bilo 9.200.000. 13. godine 11 miliona. Sada nas ima 6.200.000 u Matici. I 4 miliona u inostranstvu, 4 miliona izginulih na pragu otadžbine koju smo branili i još 3 Srbije ubijene u akušerskim klinikama. Prema svim proračunima ozbiljnih nauka trebalo je da nas ima 27 miliona, najmanje. A vidite koliko nas sad ima. Kažu da za 15-20 godina bit će 6 miliona Srba u rasejanju, a 4 ovo. Prema tome, rasejanje će biti Srbija matica, mi ćemo biti rasejanje. To je tragedija srpska. I zato moramo da sprečimo. Prvo, recimo, u Dalmaciji je bilo 1.600.000 Srba katoličke vere. Sad su svi ustali. Muslimani su bili Srbi muslimanske vere. Sada su najveći neprijatelji. To će se događati i sa Sandžakom i tako dalje. Dogodilo se i sa Crnom Gorom. Crna Gora je nezavisna velika država. Za 15 godina to više neće biti slovenska država. To je taj samoubilački sindrom srpskog. I to su ti razlozi. Ima još 100.000 razloga, neću ih navesti. Druga okolnost je šta se sad događa. Mi nestajemo, jednostavno nestajemo. Vi znate u vašem selu i u ovoj okolini na 15 sahrana dolazi jedno rađenje. To je svuda. Evo, pre mesec dana u Politici je bio izveštaj matičara da na 25 sahrana dolazi samo jedno rađenje. Ili na Rudniku u 4 sela bilo je strahovito mnogo đaka. Samo u jednom selu bilo je 800 đaka. Sad ih ima samo jedan đak. U 4 sela 2 đaka. To se sad počelo da događa i u Srbiji, u gradovima, oprostite. I u gradovima. Sada se nastavnici bore da što više privuke u svoju školu đake iz drugih nekih regiona ili mesta da ne bi izgubili posao. Prema tome nestaje. A onda jedan ogroman broj ljudi se seli. Idite u Beograd pa pogledajte koliki su redovi pred stranim ambasadama. To je strašno. Po svim anketama 97% trustova mozgova, 96% želi da napusti zemlju. Ovi mlađi, odnosno ovi drugi koji nisu na vrhuncu te intelektualne evolucije, njih 74 ili 84% želi isto tako da napusti. Znači, ova zemlja im više nije mesto za ostvarenje njihovih želja. I tako da i tako da. Da vas ne bih davio, izneću samo kako izaći iz ovog stanja. Meni je žao, to ne mogu da vam objasnim. Mnogo stvari. Kada smo osnivali ovo udruženje Opstanak, mi smo želeli da opomenu ove naše političare, naše lidere, naše narodne poslanike, skupštinu, vladu, da tonemo i da oni treba da preduzmu hitne mere da se ovaj narod spasi. Međutim, došli smo kroz pakao, kao što rekao smo, niko ništa nije hteo da preduzme. Meni je predsjednik Skupštine, ovaj Predrag Marković, napisao pismo da ćemo imati više dece kad budemo bogati.
to će biti, to nikad neće biti. I zbog toga mi smo pokušali da napravimo projekt kako da se to pitanje reši za sadašnjost i za budućnost. I imamo dva pravca. Jedan je strategijski, a drugi je čisto praktičan. Na strategijskom pravcu mi moramo prvo da izvršimo preraspodelu nacionalnog dohotka u korist građana. Danas su deca i materinstvo sporedna stvar na svijetu. To mora da bude najvažnija stvar na svijetu. Prema tome, treba se izvršiti preraspodela dohotka u korist rađanja.